Ples je jedan od najstarijih oblika izražavanja i može izazvati različite emocije i kod dece i kod odraslih. Igranje je uvek dobar način za razonodu, a za najmlađe ima dosta benefita. Plesnu školu Dance Star Pazova pohađaju predškolci, osnovci i seniori, a mi smo prisustvovali jednom času gde su nam najmlađi pokazali svoje magične plesne korake. Šta ti se najviše sviđa kod plesa? Zato što je ples zdrav. Za mozak i telo. Za telo je zdrav zato što dobijaš mišiće, a za mozak je zdrav zato što učiš puno koraka na pamet. Šta najviše voliš da plešeš? Sve. Zato što igramo ledene čike. Šta je to, objasni mi. Tako je ne igra. I onda kad se zaustavi muzika, ko zadnji čuče, ne on ispadne. Zašto je ples dobar za dečicu? Zato što uče da igraju, a i dobar je za noge i svašta naučimo na njemu. Ivan Marinković gaji ljubav prema plesu od osnovne škole i svoje umeće sada prenosi i na druge. Bio sam zaljubljen u devojku i ta devojka je bila u toj plesnoj školi i sa tom namerom sam ja i krenuo da se bavim plesom i onda je ta druga ljubav prema plesu krenula da se rađa, ta devojka je otišla nekim drugim putem, ja sam ostao na plesu. I od tada pa nadalje to su krenule i takmičenja, nakon toga i rad kao instruktor. Najbitnije je naći balans između autoriteta i zabave, jer deca ne treba da osjećaju primoravanje, već da im časovi predstavljaju svojevrsnu igru. U plesu vi ne možete bez muzike, a svaka vrsta muzike posjeduje neku vrstu emocije, koja je jako bitna i za rast i za razvoj. I mi i ovde učimo kako određena vrsta muzike utiče koju daje, izražava neku vrstu emocije. U evropskim zemljama je ples i umetnost i sport i deca se uče od malih nogu. Njime se izražava radost, tuga, ljubav i mnoštvo drugih emocija.